Današnji dan, 2014. godine, je pod optužbom za korupciju uz još četvoricu tadašnjih javnih funkcionera uhapšen i Branislav Jovanović, tadašnji izvršni direktor Direkcije za izgradnju grada. U pritvoru je proveo puna dva meseca. Od tada su prošle tačno dve godine, a optužnica još uvek nije podignuta. Gospodine Jovanoviću, ulazite u kampanju pred lokalne izbore kao čovjek protiv koga se formalno vodi krivična istraga. Da li to utiče na vas, odnosno, da li to utiče na kampanju? Pa, to je dokaz da mi živimo u policijskoj državi. I prošlu kampanju pre dve godine, sećate se, bili su republički izbori, mesecima nisam mogao da obavljam redovno svoj posao, jer su u talasima dolazile ekipe policajaca koje su kontrolisale rad Direkcije za izgradnju grada i evo i danas pod tom hipotekom gde bez jednog dokaza, bez jedne činjenice, posle dve godine još uvek se ne zna sudbina tog procesa koji je vođen protiv nas, uz napomenu da svi oni koji su uhapšeni u toj aferi su na svojim radnim mestima, na čelu direkcija, uprava i tako dalje. Jedino sam ja pomeren i jedino ja evo ulazim u drugu izbornu kampanju za redom sa tom hipotekom, belegom, iako tvrdim odgovorno da nema štete za grad, da je to dokazao i Niški univerzitet, to je Institut mašinskog fakulteta, da je dobit grada u ovom poslu negde oko 6 miliona dinara. Sve što je ispod 6 miliona dinara grad zaradio na tom poslu, ja sam spreman da prihvatim odgovornost za sve učesnike u toj aferi, u tom hapšenju. Dobro, nisam želao da se ne vraćamo na taj predmet. Prosto me zanimalo i dalje od dve godine, to je prilično retko da se protiv nekog vodi toliko dugo krivični postupak, odnosno istraga, ne postupak. Da. I da zapravo, ako ne grešim, u tom periodu je dosta niških političara bilo uhapšeno pod vrlo sličnim optužbama, govorim o korupciji, a sa druge strane nisam siguran da je bilo kome otpočelo suđenje, šta više ne pamtim da je podignuta optužnica. Ne, niko nije proveo dva meseca u zatvoru, to je najteža hipoteka, ono što je ostavilo sigurno trag na mene i na moju porodicu, ali činjenica da smo mi proveli dva meseca iako postoji samo jedan svedok, direktor Toplane, lažni svedok, koji je sve to što je izjavio u istrazi pre otprilike mesec dana demantovao takođe u tom istom postupku prilikom veštačenja da se radi o ispravnim magistralnim, a ne priključnim toplovodima kako je prilikom našeg hapšenja direktor Maksimović tvrdio. Znači, jedan potpuno montiran policijski proces protiv nas i ja kažem da je to nonsens i dokaz da mi živimo stvarno u policijskoj državi i uz napomenu, vi dobro znate da su sva četvorica čelnika Niške policije umeđu vremenu sklonjena, oterana iz grada i da su na čelu drugi ljudi, mislim na Nišku policiju. Izbori su za manje od mesec dana. Vi ste u vrhu jedne opozicione, u suštini, liste. Međutim, ono što sam hteo da vas pitam, pre svega, vi ste tu kandidat rusinske stranke. Novinarima ste objašnjavali otkud to. Da li mislite da to i građanima jasno? Pa ja sam kandidat građana. Ja nisam kandidat stranaka. Vi dobro znate da ja, od kad se bavim ovim javnim poslom, uvek sam bio nosilac liste, ma ispred koje stranke bio. Retko ko ili ne postoji političar u gradu Nišu koji je bio nosilac liste što na republičkom, što na lokalnom nivou. Znači, uvek su se krili iza lidera iz Beograda, svi lideri Niški, tako da kažem, lokalni. Jedino sam ja bio nosilac liste i u SPO i u URS-u, a evo i danas ispred Narodnog pokreta Srbije. Nama je bio cilj da budemo parlamentarna stranka, mi imamo sve šanse ukoliko lista Borisa Tadića pređe cenzus da budemo parlamentarna stranka i nismo imali para da registrujemo stranku, zato nam je u redovnom procesu bilo potrebno 70.000 evra, mi za to nismo imali novac. I to su jedini motivi zašto smo ušli u koaliciju sa rusinskom strankom. Ali nisam shvatio sad kakva je veza rusinske stranke sa lokalnim izborima u Nišu. Imamo ugovor. Postoji ugovor gde ta koalicija omogućava da mi sklapamo koalicije sa drugim strankama i ne samo u Nišu, to se desilo i u Prokuplju
i u ostalim gradovima, i u Kuršumli, i u svim ostalim gradovima, u Trsteniku, ako hoćete, znači svim gradovima u Srbiji. Ako možemo da kažemo, to je neka forma prosto da ne biste nastupali kao grupa građana, naravno, jer su to zakonske prepreke u koaliciji. Naravno, vi znate da i Boris Tadić sa Zelenom strankom takođe nastupao na prethodnim izborima, uz napomenu da ovde nije strah od cenzusa. Zašto smo mi u ovoj koaliciji, zašto smo išli pod firmom Narodni pokret Srbije, Rusinska stranka. Vi znate da sam ja predvodio listu koja na prošlim izborima pre dve godine u referendumskoj atmosferi prešli cenzus jedini mi, SPS i SNS u našem gradu, gde smo imali više u zbiru i od Tadićeve i od Pajtićeve stranke zajedno. Prema tome, to nije strah, imali smo oko 7%, to nije strah od cenzusa, da smo išli sami kao grupa građana ovde u Nišu, sigurno bi prešli cenzus, baš zbog rezultata. A zašto niste išli sami? Zato što su istraživanja pokazala da udruženi, a to čini mi se žele Nišlije, da udruženi će imati 3 do 4% više nego da smo išli sami, i to su shvatili druge stranke, Demokratska stranka koja je brend ovog grada i na političkoj sceni, to je shvatio i SDS, i cilj nam je da budemo, da se borimo za prvo mesto. Mislim da je Niš u vrlo teškoj situaciji, da ima vlast lokalnu koja nema nikakve rezultate, da smo se mi okupili oko problema u gradu, oko programa koji imamo, okupili se ljudi koji imaju rezultate i koji znaju kako da rešavaju probleme ovog grada, i to su jedini motivi. Nas kvote nisu interesovale, uz napomenu da sam ja na gradskoj listi pod rednim brojem 4. To je dokaz da se mi nismo borili za funkcije. Ja sam tražio i bio decidiran da mene ne interesuje ni jedna funkcija u gradu posle ovih lokalnih izbora, ma kako da se odigra taj izborni proces u našem gradu. Mene interesuje samo da sklonimo ovu neuspešnu vlast i da vratimo to da Niš ponovo bude veliko gradilište, što nije fraza, sad se tek vidi. Pričalo se da se Bane Ivanović slika, da je stalno na televiziji, da troši gradske pare. Evo, sad taj isti budžet ima lokalna vlast, zašto se ona ne slika, zašto ona ne radi? Ništa se ne radi u gradu, sve je stalo. Recite mi, pričate o tome da je potrebno skloniti aktuelnu vlast sa scene i da prepoznate partnere u Demokratskoj stranci, da ste četvrti na listi te stranke. Odnosno, četvrti na listi... Gradskoj. Da, gradskoj. Međutim, bili ste onako pomalo rezervisani kada je na preskonferenciji pomenuto ime Vladimira Domazeta, koji je prvi na listi, kao ime čoveka koji možda slovi za gradonačelnika Niša. Ne, moji svi znaju na koaliciji da sam ja predlagao, ne zato, Vlada Domazeta je moj prijatelj iz 90. godina. Rešavali smo velike probleme kad je Niš bio pod bombama. Ja sam predlagao da nosilac liste bude dr. Dušan Milisavljević. To svi znaju u koaliciji, evo, kažem javno. I ja se toga ne stidim i zato sam bio rezervisan. Ne zbog Vlade Domazeta, taman posla, radi se o časnom čoveku, o velikom autoritetu, nego jednostavno što mislim da bi bolji rezultat ove koalicije bio ukoliko bi Dušan Milisavljević, dr. Dušan Milisavljević bio nosilac liste. E, to su jedini motivi. Pitam vas zato što je, prosto, ako ne grešim, 2004. formirana je, nakon tadašnjih lokalnih izbora, formirana je gradska vlast između Demokratske stranke, G17, čiji ste vi tada bili čelnik, da, i Pokreta snaga Srbije. Tada je za gradonačelnika na neposrednim izborima izabran Smiljko Kostić, dok je u parlamentu, kažem, okupljena koalicija izabrala za predsednika Skupštine Vladimira Domazeta. Međutim, vrlo brzo, ako ne grešim, svega 2-3 meseca kasnije, vi ste bili ključna figura u tom procesu promene vladajuće koalicije, kada je Vladimir Domazec smenjen, a formirali ste koaliciju sa DSS-om. Da li mislite da postoji možda sada, da to možda utiče na poverenje između vas dvojice? Ne, nema nikakvo. Jedini razlog je taj, ne, ja opet potenciram da nikakav problem nemam sa Domazetom, čak naprotiv, i kućni smo prijatelji. Prošli mnogo teško u ovom gradu. Govorio sam o Dušanu Milisavljeviću, govorio sam o Demokratskoj stranci, zato što smo, kad sam s njima vršio vlast u prethodnom mandatu, imali odlične rezultate.
i tad je funkcionisala vlast jako naravno... Zašto ste menjali onda to ako je... Ja govorim o prethodnoj lokalnoj vlasti, da smo bili u koaliciji sa gospodinom Simonovićem kao čelnikom Demokratske stranke i da smo tad imali odlične rezultate i da smo odlično sarađivali po vertikali sa republičkom vlašću i da to da je Niš bio veliko gradilište i ja sam ponosan na te rezultate i to je jedini razlog zašto sa Demokratskom strankom, zašto sam predlagao Dušana Milisavljevića. Ali zašto ste onda formirali, ako kažete ste bili zadovoljni do 2012. Vi ste do 2012. bili u koaliciji sa Demokratskom strankom, nakon izbora 2012. vi ste formirali koaliciju sa Srpskom naprednom strankom. Zbog čega niste nastavili sa DS-om? Vi znate da smo ušli, na poziv Dačića i Vučića u vladu Srbije na republičkom nivou. Znači, nismo se mi gurali u tu vladu, nego smo jednostavno ušli na njihov poziv. Ali to je vlada Srbije. Vlada Srbije i normalno da smo, i to se vidi sad danas, da svi ovi projekti koji se rade u Nišu predstavljaju realizaciju ugovora koje smo zaključili u vladi gde je URS bio u koaliciji sa SNS-om i sa SPS-om. A šta će se desiti, na primjer, ako sada nakon ovih, pošto su i parlamentarni izbori raspisani vanredni, ako opet vladu Srbije formira Srpska napredna stranka, da li ćete vi ostati sa demokratama ili ćete sa SNS-om ići? Predložio sam koalicionim partnerima da potpišemo sporazum o tome gde ćemo se dogovoriti da niko od koalicijnih partnera ne može bez saglasnosti jednog od koalicijnih partnera da promeni, da uđe u buduću vlast, a ne znam ko će formirati vlast, ako to mi ne budemo. Znači, ne znam da ste me razumeli. Nisam siguran. Znači, predložio sam koalicijnim partnerima da potpišemo trojni sporazum o tome da niko ne može da mimo koalicije istupi i da uđe u neku drugu lokalnu vlast. Na ovoj opozicionoj listi nema Nove stranke i Zajedno za Srbiju. Šta je problem? Zajedno za Srbiju, rekao sam da je to refleksija odnose iz Beograda. Ostali su poslanici Zajedno za Srbiju uz Demokratsku stranku. Gospodin Ristić iz meni nepoznatih razloga se nije našao na toj listi i to je verovatno razlog zašto on, kad je Niš u pitanju, ne ide u koaliciju sa Demokratskom strankom. Što se tiče Nove stranke, to je njihova odluka stranačka da ne budu s nama. Ja nisam pravio nikakav problem ni oko Nove stranke, ni oko Zajedno za Srbiju. Znači, hteli smo što širu koaliciju, ni oko Reformističke stranke, ja nisam pravio nikakve probleme. S njima je pregovarala od početka Demokratska stranka. Kako gledate na svoje dojučerašnje saradnike, to neki od najbližih saradnika koji su i većnici ili direktori javnih preduzeća, koji su bili u URS-u sa vama, a zatim nakon što je URS praktično izbačen iz vlade Srbije, izbačen iz lokalnih vlasti, ostali u Srpsku naprednu stranku, što formalno, što neformalno, neki su se i učlanili. Kako gledate na njih? To govori o njima. Ako SNS nema bolje kadrove, ja sam ih u Gradskoj skupštini nazvao janičarima, znači, ako oni nemaju bolje kadrove, a oni kod nas u lokalnoj vlasti nisu donosili nikakve odluke, vozili su ili su nosili stranačka obeležja, zastave i tako dalje, nisu nikakve ključne odluke. Ja sad vidim da ključne odluke u gradu donose ti ljudi koji su prebegli iz URS-a. Ali jednostavno to ide na obraz ovoj vlasti, ali to nije samo sa URS-om, vidite sa SPS-om šta radi ova vlast. Javno pred kamerama učlanjuje dojučerašnje koalicijne partnere. Znači, to je deo marketinga, oni se služe da povećaju svoj rejting, ali to, kažem, govori o njima. Ali kada ljudi menjaju stranke, prosto moram da vas pitam, i vi ste neko ko je promenio dosta stranaka, i ako ne grešim, to je SPO, Narodna stranka, Pravda, bili ste kandidat koalicije DSS, PDS, NDS? Nikad. Nikad nisam bio član. Znači, ja sam bio član, da raščistim odmah. To se stalno proteže. Prvo, da raščistimo oko mog imovnog stanja. Pričali su da imam lokale, stanove, to je policija tvrdila da je čista laž bila. Pa su onda tvrdili da su mućke sa asfaltom, sa tanjim asfaltom, sa ivičnjacima, sa dva puta asfaltiranom ulicama, kao što vidite, i to je bila najobičnija izmišljotina i da od toga nema ništa. I tvrdim da svi moji koalicijani partneri imaju više od mene i u Dušanovom bazaru i u Pozivnom prolazu i u Kalči i Tržnom centru, znači da imaju bolje imovno stanje nego što ja imam, da su sve to bile izmišljotine policijskih organa o mom imovnom stanju, a što se tiče stranaka, bio sam u SPO-u, Pravdi
i G17 ili URSU, to je to jedno isto kao pravni naslednik i ništa drugo. Narodni pokret Srbije, kao što vidite, nije ni stranka, nego je grupa građana, ali i svih tih stranaka, kako hoćete, ja nisam izlazio sa stanovima i lokalima, kao što vidite. Živim u skromnom stanu, u gradu bez vikendice, bez kuće, u Grčkoj kao što su izmišljali i bez 15 stanova kao što su izmišljali. Prema tome, to su najobičniji laži, ali kažem, moje bogatstvo ne postoji, iako su pokušali. Vidite kolika je fama stvorena oko mosta, u mostiće u Vlasu. Danas premijer otvara toalete po školama i o tome niko ne priča. A most u Vlasu, evo, stoji i dan danas 8x3 prolaze automobili, traktori i tako dalje i tako dalje. I to je jednostavno bio deo kampanje koji je vođen protiv mene, satanizacije. Došlo je do hapšenja. Kao što vidite, ne mogu mi ništa ni posle 2 godine, jer sam čist. Moja biografija je čista. Nema nikakvih krivičnih procesa. Na pravdi Boga sam bio zatvoren 60 dana u zatvoru, to će vreme pokazati, jer čim nema štete, nema ni dela, to znaju svi studenti na drugoj godini pravnog fakulteta i to je istina o meni. Ništa, ajde da prepustimo onda, znači 24. aprila da imamo i građani kako će... Što se tiče građana, oni su, kažem, na prošlim izborima se izjasnili, jedino smo mi uz SPS i SNS prešli cenzus u referendumskoj atmosferi i ja sam siguran da će ceniti rad i rezultate rada, jer su se ljudi koji sad u ovoj koaliciji baš takvi. Ćirković je radio odlično u Medijani, vodio je javno komunalno preduzeće Medijana takođe odlično, ima tu studenta, imamo kandidata za predsednika opštine koji vodi uspešno, najuspešniju nišku firmu, vodi finansije u toj firmi, kandidati na Crvenom krstu, znači kvalitetni, stručni ljudi su se okupili da promene ovu neuspešnu vlast. Hvala vam što ste bili gost emisije 15 minuta, moje ime je Predrag Blagojević.